Ja, mrzím metlu. Tra la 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 la. Bakit mrkote. Jedva čekam veliki štrumf na vatromet večeras. A ti, ha? Ja mrzím štrumfo vatromet. Ove bi godine vatromet mogao biti štrumpofastičan, zar ne li jeni? Da, ali pripreme su tako naporne, trebamo odmor. I ja, a znam i tko će mi ga omogućiti. Tko? Laki štrumf, eto tko! Štrumpofastičan dan, zar ne, Laki? Da, da, slažem se, Lumene. Što mogu učiniti za tebe? Pa, kada već pitaš, ima nekoliko setinica. Kako ja moram obaviti neke puno važnije poslove, a te rapavi mi mora pomoći. Možeš li mi ti možda s kojim slučajem obaviti? Ja sam samo štrum koji ne može reći ne. Kažem da baš ja za sve. Koji mi je štrum zbilja, ne znam ja. Kad ne mogu reći ne, nego samo da. Bok, Laki! Pošto sam u posudu štrumfa, pitam se, pitam, kad završiš s brašnom, možeš li ovo kamenje odnijeti do majstora? Ma naravno, Hrga. Mogu li još nešto učiniti za tebe? Možeš mi dodati čašu štrumfo soka. Evo ti tvoje kamenje. Gdje da ga stavim? Pomozi nam, Laki, ako nemaš ništa protiv, može? Pa da, štrufni ga odmah na zid! Hej, kamo svi idete? Na ručak! Donit ćemo i tebi, Griz! Kako je vruće! Mislim da ću se malo okupati u rijeci. Imam važnog posla! Budi pravi štrumf i štrumfni ovo za mene! Može, Laki? Da. Kako da ne? Naravno, majstore. Samo ti štrumfni na kupanac i uživaj. Da vidimo kako li napreduju pripreme za naš vatromet. Bravo, štrumfovi moji. Sve će biti spremno za večerašnju vatrenu lutriju. Jesi li zaštrumfao moj cvjetni vjenac? Samo što nisam štrumfeto, samo da... Čuj, Laki, gdje su moji ukrasi koji si obećao štrumfnut? Laki, možeš li mi pomoći s trupom? Trapavi, ja ga trebam! Može, ne, da, ja samo što možeš malo zborije, ne mogu se zmiti. Dosta! A ko je njemu štrumf? Štrumfastična glazba za Nelicko! Apso, štrumfno genijalno! Ples. Ako i budine. Ti nećeš plesati, Laki! Previše sam umoran. Volim vidjeti svoje štrumfove kako se zabavljaju, a onda je i posao štrumfni. Koji posao? Taj posao. Koji je štrumf, Laki? Pa, nemam pojma, papa Šrtrumf. Laki, a zašto i ti ne uživaš kao i ostali? Ne znam, papa štrumfe. A valjda sam malo štrumfnu u depresiju. Ali zašto si samo ti u depresiji, a svi drugi se zabavljaju? Da, to je zato što sam umjesto njih sve ja radio. Papa štrumfe! Papa štrumfe! Ohasti ga štrumfa, vrijeme je za štrumfolutriju! Ma bez veze! Papa Štrumpf ima važnu obavijest.
ove prve večeri vatrometa održat ćemo našu lutriju da odlučimo ko će od vas biti štrumf vatronosac. Štrumf koji pobjedi odlazi sutra u veliku močvaru i hvata sveti plamen. Sveti plamen! S tim plamenom mi možemo upaliti našu svjetiljku i pokrenuti svečani vatromet. Vatromet! Kogod bio izabran, mora biti posebno oprezan da ne ugasi plamen dok se ne vrati. A sada svi priđite i izvucite po jednu štrumfgodicu iz košare, a onaj koji izvuče zelenu bit će štrumf vatronosac. Vatronosac, kako? Rijedi! Trtko, hajde, ti si na redu! Začu, babo štrumfe! Štrumf Trtko je izvukao zelenu štrumfgodicu! Čestitam! Trtko, ti si naš štrumf vatronosac i pobjednik! Hurra! Sutra ćeš ti zapaliti našu svjetiljku plamenom iz močvare! Sretno! Štrumf, štrumf, hurra! Štrumf, štrumf, hurra! Uđi! Oprosti, Laki, oprosti što smetam. Što je? Umoran sam i neispavan od svih vaš štrumfova koji... Trtko, a koji ti je štrumf? Oprosti, Laki, samo sam te htio zamoliti. Uslugu? Ne, da, kako si znao. Čista sreća. Kako sam se samo zaštrumfao u taj strašni štrumf? Sretno, Laki! Velika močvara! Ovo je mjesto tako... Fuj! Blatno! Joj, ovo je zadnji put da ja radim za bilo koga! Nikad više! Ne, ne i ne! Nigdje ne vidim nikakav plamen! I kako bi ja sad trebao... Evo ga! Fakat sam proštrumfao kad sam se u ovo uvalio. Ovo je bilo lakše nego što sam mislio! Plamen se ugasio. I što da sad radim? Liče jako gorke suze. Onaj tko mi plamen uze. Liti ćeš jako gorke suze. Odlično, štrufastično. Sad još samo da se Trtko vrati s plamenom. Nadam se da ga velika oluja nad močvarom nije ostrumfala. Samo neka požuri, noć samo što nije pala. Gdje Laki, do sada se već treba vratiti. Valjda mu se nije nešto dogodilo. Što ako se nešto strašno dogodilo, moram nešto poduzeti. Da bar nisam tako kukavica, nemam izbora, moram ga naći. Kad bolje razmislim, moram. Moram. Ne moram. Moram. Trtko, daj se sredi, molim te. Evo, dolazim, Laki! A, tu si, Trtko!
Bog, baba Štruf. Sva sreća da si stigao, crtko. Upalit ćemo svjetiljku odmah poslije parade. Slušaj, nadam se da nisi ugasio plamen. No, nisam, papa Štrumfe. A što bi se dogodilo da i jesam ugasio plamen? To bi probudilo čudovište iz močvare. O, vidimo se, trtko! Čudovište iz močvare? Valjda ga Laki nije probudio. Evo, idem i ja. Gdje si, Laki? Ej! Ima li ovdje Štrufova? Laki! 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 Biće jako bolne guze. Najtko mi plamenuse. Joj, meni, joj. Laki, Laki. Laki. U pomoć. Laki, jesi to ti? Presretan sam što te vidim. Hvala ti, trtko. Idemo, brišimo odavde prije nego što? Prije nego... Litiće jako gorke suze, a najtko mi prave kuze. Da. Spašava goli suze, trtko! Aj! Litiće jako gorke suze, a najtko mi prave kuze. Papa Šeterumfe, svi su spremni za paradu, ali ne možemo naći baklju sa plamenom. Malo prije sam vidio trtka i on je rekao kako je. Šta si to, Štrumfa? E, trtko! Za nema baklje? A već je kasno! Ja mrzim kasno! I mi mrzimo kasno! Je li tko vidio trtka? Nitko, baba Štrumf! Ja sam ga vidjela sinoć u Lakijevoj kući, baba Štrumf! U Lakijevoj kući? A je li tko vidio Lakija danas? Nitko, baba Štrumf! A stiga, Štrumfa, sad mi je sve jasno! Laki! Laki Štrumf! U pomoć, papa Štrumfe! Tko je to? Što je to? Štrumfo mi nebesa, spasite nas! Vode ga ravno u selo! Koga vode, papa Šeterumfe? Vode čudovište iz močvare! Čudovište iz... Hajde brzo, svi Štrumfovi, ispraznite selo! Mene sačekajte ko Štrumfo rijeke! Dobro, papa Šeterumfe! Ako to se najište! Čudovište iz močvare! Nisi li ti, trtko, rekao kako nisi ugasio plamen? Ja sam ga ugasio, ali bilo je slučajno! Trebao sam te još više upozoriti. Sada se netko mora vratiti u močvaru i upaliti plamen. Misliš u močvaru? Ja idem, papa Štrumfe. Ja sam ugasio plamen. Idem i ja. To je trebao biti moj posao. A niste li vas dvojica možda previše uplašeni? Tko je uplašen? Evo, uzmite ovaj svitak i pročitajte ga čudovištu. To će vas zaštititi.
Dobro, papa Štrufe. Upamtite, normalno je bojati se, a svi se ponekad boje. Dobro, papa Štrufe. Ne bojte se. Ne bojte se. Svi se boje ponekad. Vještice i druge zlice, čak i ja. Da, čak i ja ponekad. Svi se bojimo različitih stvari. Munja, žaba, zmija, duhova, vrakova, bumbara, vrane, škripanja vjetra kroz drveća grane. Ne bojte se, ne bojte se bojati, svi se boje ponekad. Rakuni, vjeverice, ponekad, nek se zna čak i ja. To je galantno čudovište iz močvare s ovako velikim zubom. Lumene, rekao sam da isprazniš selo, a ne da digneš paniku. Ali i ja, ovaj... Šta je čudovište, papa Štrumf? Ono je na putu kući. Ali gdje su Trtko i Laki, papa Štrumf? Pokazuju mu put. Pokazuju mu put. Biće jako bolne guze, onaj tko mi plame duše. Uspjeli smo, Trtko. Sada još samo moramo zaštrumfati plamen. Pusti me da dođem do daha, Laki. On brže malo, čudovište nam je za petama. Trtko, brzo, svitak! Svitak, odmah, svitak! Drevni duše ljetne noći, pomozi nam na svojom moći. Daj nam snage koju treba, hrabri štrumfač sve do neba. Gospodine čudovište, ja sam ugasio plamen, ali slučajno, oprostite mi. Ti ga upali, Laki. Nema šanse, ti si pobjednički štrumf, ti ga upali. Ja? Vidiš ti ovdje još koga? Trtko, pali plamen. Upravo si, odgovornost je na meni. Uspio sam! Zaštrufao sam plamen! Oprosti što sam te tražio da radiš moj posao, Laki. Nema veze. Znaš što? Bio si štrumfastično hrabar. U svoju pomoć. Kao i uvijek. Mjesec samo što nije zašao. Zaštrumfajmo! Pa gdje su oni, papa Štrumf? Možda ih je čudovište uhvatilo. Možda ih je pojeo za večeru i onda... Daj ušuti, lumene! Doći će. Nadam se samo prije nego što mjesec zađe. Hej, papa Štrumf! Evo i stižu! Nose plamen iz močvare! Bravo! Jesam li rekao da će doći? Rekao sam. I kao što ja uvijek kažem, nikad ne sumnjaj u štrumfa. La, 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 la. Šanse! Rješavaj sam svoje probleme! Gle, mušice! Ovo je štrumfgodica za moju zbirku! Ova štrumfgodica izgleda štrumfastično! Vataj, mušice!
Hajmo, hajmo, štrumfači! Vrijeme je da svaki štrumf očisti smeće za sobom. Kako smeće? Bokić, Laki, možeš li očištrumfati ovo smeće do... O, bok, Laki, hoćeš li mi vratiti ovo kamenje na onu hrpu pokres? Što sam rekao? Ha, što si rekao? Mene više niti jedan štrumf neće zastrumfavati. Ne, gospodo štrumfovi. Više se ne bojim ja, la la la, la la la. Jutro, Laki, baš sam se pitao, možda hoćeš da... Ne. A! E, Laki, možeš li mi... Ne. E, Laki, hoćeš li mi ono tamo? Ne. Laki. Ne. Ne. Juhu, Laki! Bokić, Laki, pitam se, možeš li možda... Na svako pitanje odgovor je ne. Ne, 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 ne! Oprosti, samo sam te htjela pozvati na ručak! A? Ovaj, ovaj, ručak! Pa mislim da bi se ipak dao nagovoriti. Ha, Laki? Hej, štrufeto, čekaj me!